Gospodine, odvezite me do centra. Ako možete. Okej. Šta ovdje sve ima? Jako je čudno, ali okej. Na bolnicu, policiju, Ovdje ćete mi ostaviti gospodine, tako? Teora, molim, sad ću vam dati. Evo, izvolite novac. Koji ste tražili, hvala, doviđenja, samo da si ja pokupim stvari, sam malo. Slučajno sam sjela. Hvala. Doviđenja, vidimo se neki drugi put. Ljudi, wow, kako je ovo sve lijepo. Imamo policiju, imamo bolnicu, za suđenje, za gradonačelnika, tamo imamo grob, tamo imamo školu, vrtić. Ovdje imamo pošta, imamo vatrogasce. Ajmo tu malo sad razgledati. Imamo tu za video igre, tamo imamo za proslavu rođendana, koliko ja mislim da piše birthdays. Ovdje je za svadove, ovdje imamo čak i klub, frizerski salon, ovdje se nešto radi, ne znam ja što se to radi. Tu imamo apartmane, imamo tu trgovinu, tamo je bioskop, te imamo benzinsku pumpu, tamo imamo, ja mislim, za popravljanje auta, ovdje imamo mali tamo parkić, bazene i tako dalje. Već pada mrak. Ajde, idem tu malo da se prošetam do grog z dinara. Idemo. Šta ćeš ti? Pusti me na miru, došla sam u Brookhaven da se odmorim. I došla sam, tu sam nova. Daj mi kofer mobitel, neću, zašto bi ti dala? Ili puca, evo ti kofer i evo ti mobitel. Dobro, doviđenja. Ako mi je sve pokradeno, idem da u policiju. Vidio sam da je tu policija. Nadam se da policija radi, znači skoro sam se sad iznervirala, idem prijaviti ovaj slučaj. Policija! Imam nešto da prijavim. Dobar dan. Dobro večer. Da. Ja sam došla u grad, zapravo ja sam nova u gradu i ja sam išla u Brog za dinner, u onaj kafić i onda je izletio neki lopov i pretio mi da će pucat i ja sam mu morala dati pare, koferino i mobitel. Ja sad ništa više nemam. Je to ništa, ma šta je to ništa, šta vi pričate? Molio bi vas da izađete van. Ne. Ja sam došla prijaviti slučaj. To je normalno, gospođo. Šta, kako normalno, pokrad? Znači vas poslije. Alo, ma kuda ideš? Ne, hvala, doviđenja. Ma šta je ovo, ni policija mi ne vjeruje, ma šta je ovo, stvarno je, iznenadila sam se skroz, znači šokirana sam. Okej, ljudi, odlučila sam da idem malo se prošetati, da se smirim. Idem da se malo smirim, da prošetam i nadam se da ću nešto naći. Ljudi, šetam se cijeli dan, kakva je ovo kuća? Normalna kuća, nema nikoga u kući. Imam i komšiju, šta? Tamo je lopov! Joj, bolje da ja uđem unutra. Ima li negdje ključe viš? Da li ima tu? Nema. Možda u sobi ima. Evo ga ključ. Okej, brzo da zaključam kuću da me ne pokrade i ovaj put.
dobro, što tu ima sve, imamo malo hrane, to je bitno. Imamo piću i bolje da se ja idem negdje sakriti. Ljudi opet je došao pred moju kuću i opet će me 100% pokrati za hranu ili za kuću. Ne smijem, će da vidim da li je još tu. Ode kući. Dobre, ja sam mislila da će on ostati i da će me pokrasti. Nadam se da ne. Imamo tu televizor, da vidimo kakav je tu televizor. Pa ništa posebno. Ništa. Gdje, imam ideju, idem da nađem posao u Brookhavenu. Ako ste čuli na početku, rekla sam da želim da budem frizer. E, tu ću se zaposlit. Baš želim da se tamo zaposlim, zato što oduvijek sam zaželjela tamo da radim. Ljudi, eno ga frizer i idem da se zaposlim u taj posao, zato što mnogo želim da to radim. Evo, dobar dan! Dobar dan, gospođice. Dobar dan i tebi. Ja želim da se zaposlim, ako mogu. Ako mogu da se zaposlim, zato što je to moja želja. Možeš, hvala vam. Okej, okay, a šta trebam da radim? Šta trebam da radim? Tvoje ime. Moje ime je Antonija. Da znate. Okej. Okay. Dobro. Dođite. Dobro. Šta tu trebam da radim? Ovdje lakiraš nokte. O, da vidim, ima par lakova. Wow, šta je ovo? Ovdje je baš zanimljivo. Ovdje bojaš kosu. Okej, baš zanimljivo. Ovdje imamo neke šampone, jer ova to znam. Ovdje pereš kosu. Okej, okay. A šta tu radim pred ogledalom, vidite, ima tu neke gumice i tako. Ovdje šišaš. Aha, okej. Okay. A ovdje vjerovatno mušterije čekaju svoj red i tako. Nadam se da tu čekaju svoj red. Da, okej, okay. Danas je došla jedna mušterija, a vi možete otići negdje na kapu ili tako nešto. Ja ću tu raditi. Ja moram sada ići sa curom. Bok, sretno, bok, hvala, i vama sretno. Okej, okay, ljudi, zaposlala sam se u ovaj grad i jako sam sretna. I čekamo sada neku mušteriju da dođe. Joj, već jako dugo čekam neku mušteriju. Ah! Dobar dan! Ljudi, to je policajac. Dobar dan, šta vi želite da vam napravim? Me ošišate, okej, okay, a jeste vi možda neki policajac ili tako nešto? Da. Aha, okej. Okay. Ljudi, to je onaj policajac koji je... Ne, nije to taj policajac koji sam bio u policiji. Okej. Okay. Evo, sad ćemo mi to napraviti. Nadam se da znaš šta radiš. Ma da, znam ja šta da radim. Išla sam jer jako mi je bitno. Okej, okay. Ja 100% radim jako dobro, frizure. Šišam se svoje ženi. Okej, evo sad ćemo mi to napraviti. Okej, gospodine, evo vam frizura, da li vam se sviđa? Nadam se da mu se sviđa, joj, sad kad mu se ne svidi. Hvala, da, sviđa mi se. Okej, a možete mi samo dati novac, zato što da platite svoju frizuru. Koliko treba? To će biti 20 eura. Možete li mi dati? E, hvala. Hvala, gospodine, doviđenja. Nadam se da će doći šef i da će nešto reći. Da,
posao koliko sam dobila ili tako nešto. Ljudi, pričekat ću svog šefa, možda će i on doći, da se možda i on napravi neku frizuricu, a možda će doći i još neka mušterija, tako da ćemo pričekati nekoga još. Ja čekam i... dobar dan, ko ste vi? Ko ste vi? Da li želite napraviti FBI? Okej, a možete samo skloniti pušku, ovdje nema puški. Molim vas. Okej. A šta vi želite da napravite? Frizuru, obojete se opremom kostu. Bilo šta imamo. Ja bi se ufarbam. Okej, sjedite jedan od ovih. Tu. I sad ću ja vas, koju boju želite, pa ću vam samo staviti boju. Koju boju želite da vam stavim? Žutu! Ja, ako da uzmu žutu. Ju, slučajno uđe i ja. Okej, evo, stavila sam. Okej, ajde. Evo ga, farba se. Još sad kad mu se ne svidi. Okej, možete izaći. Jer vam se sviđa boja. Nadam se da mu se sviđa. Da, drago mi je. Evo, možete tu doći i da ne platite. Da li želite još nešto da napravite usput? Možda operete kosu, napravite neku frizuru. Di vam je šef? Pa otiš, pa ne znam di vam je šef. Di mi je šef, a što vas zanima? Što vas zanima uopće, di je moj šef? Zato. Okej. Samo mi dajte novac. Ajde. Dođe. Pa, a novac? A novac? Alo? Novac? Novac? Ne. Neće se to desiti kao danas. Zvati policiju. Pa, da mi platite za frizuru? Da. Sam prvoj... Preko puta je policija i mogu zvati policiju. Policija! Dosta. Da, plati mi. Ajde, ne možem. Jer te ne puštam. Plati, ajde. Plati mi! Dobro, hvala, doviđenja. Ljudi, kakav je ovo mušterija bio. Bože, sačuvaj. Ajde, idemo još nekoga čekat tako dođe uopće. Ljudi, ja mislim da je završio moj radni dan u frizeraju. O, dobar dan, šefe. Bok, ovako, zaradila sam jako puno novca. Bilo je čak dve mušterije. Evo, izvolite novac. Jako je bilo puno mušterija. I nadam se da vam se svidjelo. Došao neki mušterija sa puškom i pitao me je gdje vam je šef. Ja sam rekla da ne znate, da vas možda ne bi pokrao ili ubio, tako da ne brinite. A bio je još jedan čovjek koji se ošišao, to je bio policajac, ali taj sa puškom koji je došao, on se ufarbao u žutu boju, da znate. Tako da, eto, dao sam... čekaj. Vidimo se sutra u 11 popodne, vidimo se. Doviđenja. Oh, kako je ovo lijep, divan dan. Znači, šef je bio 10 do 10. Joj, baš mi se spala. Jedva čekam da dođem kući. Evo me ljudi ispred kuće, evo me. Lijepo, evo zatvorena je kuća, niko nije bio ni onaj lopu. Baš, a zašto baš sam došla ovdje? Joj, televizor mi je bio upaljen. Evo da ja se ugasim lijepo. Malo i kupaonicu. Evo, i da ugasim svjetlo. Spavam i svidim da spavam.